Mislim da ćete ovde vidjeti se logotip posle uvodnog obraćanja i htjela bih prvo da dam reč našim sponzorima. Imamo dva... Izađem iz nekako svog ne mogu da kažem idiotluka, ali nekako svoje izazove, a mnogi se ekonomija, a to je finansiranje, to je digitalizacija sada. Tako da mislim da sve ono što čujemo ovih dana, ja sam godišnje, jer imamo mnogo zajedničkih tema. Bojamo pripremili za večeras na razne teme. Osim tih tema koje su na brošuricama, ovdje su večeras samo...